Ovu snimku ću da pričam o statistici na YouTube-u, to je statistika na YouTube-u, koji uređaji se koriste za gledanje YouTube snimaka i ovde, znači, meni prikazuje na stavci analitika mobilni telefoni, kompjuteri, tableti i TV. Znači, ljudi da li povežu YouTube na TV sa kompjuterom, HDMI ili kako već. I ja ovde imam, znači, procenat, znači, vi kad objavite neki snimak na YouTube-u, isto ćete moći da vidite na svom kanalu, znači, koliko posto ljudi je gledalo snimak na telefonu, na kompjuteru, na tabletu i na TV-u. Meni ne izlaze neki drugi uređaj, možda ja to nemam instalirano ili nisam objavljivo kako treba, tako da, sve u svemu to je sve što imam ovde od informacija.